Gospodja, stiže asfalt. Stiže, odlično. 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 Čeka... Samo da je do gore, do prodavnicu baš. Pa da im kažemo. Pa kažite im. Aha. Ne, stvarno je bolje bilo da je do gore. Ništa ne prave, prašina, ugušimo se. A tamo ima neki asfalt? Pa ima, on je do pola iskopan zbog kanalizaciju. I pored naše kuće, mi smo s desne strane, nema asfalt. Dobro, ovo se malo dugo čekalo. Pa dobro. Beše i voda velika. Važno je da je sad lepo. Sad je mnogo lepo. Okej. Okay.